Vladimir Tanasić, ovaj učesnik ove, kako bi rekao, amaterske lige u sportskom centru Olimpija. Draž mi je igrati ovde prvenstveno zbog atmosfere, zbog environmenta, što kažu Englezi. Tu sam na nekoliko kilometara od Novog Sada, a u suštini je jako lepo, kao da sam u centru Fruške Gore. Rezultat je definitivno, bez obzira što je liga u drugom planu, to ćete svi reći, ja ti kažem da nije istina. Koljemo se. Uglavnom igram s mojim drugom Draganom Potićem, možda ću jednog dana igrati sa našim menadžerom Veljom kad nauči da igra tenis. Umeđu vremenu samo nas dvojica. U slobodno vreme obojica mu dajemo časove tenisa i tako. Šta ja znam? Dobar dan, ja sam Dragan Potić. Također sam učesnik teniske lige na terenima Olimpija. Danas imam meč protiv Vladimira Tanasića, mog izuzetno dobrog prijatelja, a još boljeg igrača. Nadam se da će biti pre svega fair, poštena borba, koja što uvek i bude. Malo ćemo se i šaliti, ali to verovatno tek na kraju, pošto do onda se ni malo ne volimo. Pojavljaju se... Ako ništa, brojevi telefona su nam... A, šalim se, ti jesi oženjen, niste, ja? A ništa onda, brojevi telefona prije. I to je to. Nadam se da će biti zanimljivo i interesantno. Ostanite, snimajte, gledajte i uživajte. Serviraj prvo loptu dobro i to ti je to. Thank you.
Kad igraš sa mnom, to je ona XXX televizija. Samo što sam ja žensko. E, sad počinje svetsko prvenstvo, sad će malo ređe da se igra. Ja sam dole, da. Kad je oblačno, možemo ujutru malo da bacimo. Koco, ja te čekam sljedeće nedelje. Vikend ćemo provesti jedan bez drugog, a vidimo se u ponedeljak. Ej, jel voliš dubove igrati? Ne, ne, to ne. S Mandićem da igraš sa mnom protiv i nikad se ne dobro. Još bolje. Još bolje. Daš banane. Vratio sam se kad juče sam do prekjuče sam došao iz Brazila. Malo aklimatizacija. Ti ne. I već su sam udaraju dobro. Sjetio sam se. Kad bio igro tenis sad ovdje došao malo i tako pijemo pivo. Ma nemam pojma. Moram još mnogo da vremam sa tobom. Ajde, igrati. Pola šest popodne. Baš. Kod Duleta, odgovara. Baš. Imam projača. Može. Eto, više nisam teo da igram šao na mezove da igram. Dobar? Ovo je dobar. Ne udara nešto, ne greši. Ja sad to radim, pokušavam da vježbam ofanzivu. Otiče nervi da ovo nisam gledao. Jel igramo bolje mi od onih tamo što igramo, a? Zajemalo, mi smo za njih. Ozbiljno? Moram, ja nemam predstavu kako bude. Imaš super backhand? Opa! Evo za kameru! Meni uvijek hode da čita sve. Pitaj po toku. Nije.